Dobar dan, dobri gospodine Nikola, moje poštovanje, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena, malo pa se mi čujemo. Da li je moguće da je ovo proleće u Srbiji tako uzbudljivo da prosto stalno neke događanja interesantna? Dobar dan, gospodine Čkonjeviću, hvala na pozivu, zaista sam počastan. A što se tiče učestalosti, ja mislim da se neki događaj, što kažu, ubrzavaju, zgušnjavaju i onda imate na raspolaganju koje kakvih afera, ustanaka. Kako to da je odjednom krenula ta, kako da kažem, pošast uzbunjivača i prijavljivača i prijava za tih maltretiranja ljudi i žena, jel, na ovim prostorima? I ono što je takođe interesantno, to je da recimo imali smo situaciju da jedan od tih silovatelja bude onako sistemski branjen, iako je prvi za koga su mu imali bilo nekakve dokaze, do tada nije bilo dokaze drugih osim reči, jel, posle 10 ili 20 godina, ali da smo imali dokaze konkretne. Ali sa druge strane imali smo i gomilu njegovih kolega i gomilu ljudi sistema koji su ga branili, nije on to, on je dobar čovjek i tako dalje. Međutim, interesantno je da je krenuo napad na gospodina Palmu. Da. Zašto je te napad krenuo prema vašim saznanjima i šta se zapravo krije iza te priče o tom bunga bunga čunga lunga, već kako se zove tim njegovim žurkama? Vidite, ja bih samo jednu reč u vašem izlaganju zamenio, ne maltretiranje, nego ponižavanje na naših građana, odnosno prvenstveno u ovom slučaju žena. Sve ove afere koje ste pomenuli, znale su se i ranije. Pisalo se o njima. Evo, 2014. također su pisali o istovetnom ponašanju Dragana Markovića prema maloletnicama. I to je zataškano. Također se znalo da Ivica Dačić svoje metrese postavljao za konzula u Rimu. Ili konzulke, ako ćemo po toj rodnoj ravnopravnosti. Znači, da ne kažem kakve javne ženske postavlja za konzula u Rimu. Sve se to znalo i niko od toga nije pravio neku veliku aferu i izneto je, pisano je u javnim sredstvima javnog informisanja, ali na tome se ostalo i oni su i dalje nastavili zaista bezočno da ponižavaju ljude, da vam se zgadi, da vam se jednostavno stomak okrene. Isto tako i za onog gradonačelnika Leskovca, koji je ponižavao do krajnjih granica svoje počinjene u lokalnoj samoupravi. Ženi je rekao, što si ti jednoj koja je došla kod njega da moli ili za posao ili zašto, što si ti došla, što nisi poslala čerku, ili neka digne ruku ona koju nisam. Mislim, odvratno, do koje mere su nas ponižavali u ovom slučaju i ja sam ponižavan samim tim što sam čitao. I onda se čovjek normalno zapita zašto u ovom trenutku su krenuli frontalno da prave aferu i da naduvavaju balon. Pa nešto se sprema. I onda samo uporedite informacije koje nisu bile do te mere naglašene u javnosti, dođete do onog zahteva Venecijanske komisije posle dve godine pripreme i borbe za vlast vezano u pravosuđu, ko će da ima presudnu reč u izboru sudija, dođemo od toga da je Venecijanska komisija naložila vladi Srbije da izvrši promenu ustava, ali u onom delu što se tiče pravosuđa. Međutim, ja se opravdano bojim i to će i biti, zato se i prave ove afere. Kroz tu promjenu ustava ubacit će sve ono što su iza kulisa već sprovodili. A to je istopolna zajednica, to je zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, gdje će ministar zdravlja imati apsolutnu vlast nad našim životima, našom privatnošću, do neviđenih razmjera. Da ste vi vidjeli šta se priprema u tom novom zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti,
ljudi, jedan čovjek ili vlada na kraju krajeva, on će da predlože doktor smrt, tako se zove, a ime je sudbina, to je stara latinska poslovica, će predložiti, ovi će usvojiti i vojska i policija će dobiti, što kaže ono, otvorene, što kaže, mogućnosti ili odvezene ruke da upadaju u stan, da nas nasilno vakcinišu, ne znam kakvim otrovnim vakcinama, nas će istrebiti. Nama preti genocid gori nego u Jasenovcu. Ljudi, pa to nad nama sprovode genocid. A da vam ne pričam, ovo zasipanje otrovima iz vazduha, to je nevjerovatno koliko stotina hiljada tona izbacuju nad Srbijom. Uništavaju i stanovništvo i prirodu. Plus toga rasprodaju sve što se može prodati, sve prirodne resurse, šume, rudna bogatstva, pogledajte. Naravno, to sve režim radi. Su građani pozvali u Požegu da im pomognem, pričali smo o tome prošli put, poslali kola po mene kad su vidjeli koji im je došao i kakav transparent nosim i da emotiku u rukama, ne mogu da nastupi. Ano, već je tamo došao, otkupili su neke privatne parcele, ljudi koji su se davno iselili, ne žive više, čak ni u Beogradu, ni u Srbiji, i to je naša parcela, imamo pravo, kao što je Zorana Mihajlović, ministarka, rekla, da građani Požege mogu biti mirni, jer radovi neće početi bez saglasnosti vlasnika parcele. Nije nego. Dokle smo došli. Naravno, bataju nam prašinu u oči ovim aferama da bi sproveli ono što su na umi. Mi dok se osvestimo, ta banda na vlasti, otvoreno kažem, to je banda, ulična banda, koju građani nisu izabrali. Izvršili su državni udar, proglasili se poslanicima, ušli u skupštinu i sad oni odlučuju o sudbini i države i naroda. Pa dokle više? Dokle više? Da li vojska i policija svesno rizikuju i svoje živote? Pazite, nešto će se desiti, narodu će pući film, izaći će spontano na ulici, sa mnom ili bez mene, svejedno, bit će krvi do kolena. Ovo se više ne može trpeti. Dobro, ali kako mislite da se izaći spontano, ako recimo, evo sami ste spomenuli, imamo situaciju kao što je bila u Leskovcu, gdje je čovjek izašao i pucao koga nisam, koji od vas nisam, neka digne ruku. Gdje ste imali situacije gdje, znači, da bi se zaposlio, moraš da zalegneš, malo raširiš noge i tako. E sad, ono što je meni, moram da priznam, uvijek interesantno pitanje, negdje podkrepljuje onu moju tvrdnju. Ljudi ne žele da se bune. Ako je neko vas, čast vam ugrožavao na taj način, ono što ste vi ono lepo napisali, onome pravo prve bračne noći kao za tursko vreme, ako se ni tada nisu bunili, znači što mora ženu da pošalje kod nekog tamo dripca da ga zadovoljava, pa se nisu skupili da uhvate motke i da ulupaju, kako se zove, i tog gradonačelnika i ne znam, tog direktora i bilo koga, što je nekada bilo potpuno normalna stvar, uvrediš porodicu, uvrediš ženu, majku, znači dobiješ batine, to je tako nekada bilo. Danas više toga nema. Zašto bi se neko bunio kada se zakoni i ustavi promene i on to sve bude legalno, narod i dalje glasa, ne buni se, prosto ljudima je dobro, gledaju televiziju, gledaju serije, uživaju u tome, sad će dobiti pravo da putuju, je li tako? Dovoljno je da prime vakcinu i mogu da putuju po svetu, znači sve se vraća u normalu, ja ne vidim to, ne vidim nikoga ko je spreman sistemski, kao što vi kažete, znači grupa ljudi da izađe da se pobuni. A pogotovo što imamo, sami smo pričali prošli put, pogotovo što imamo te lažne mesije, lažne spasioce, lažne uzbunjivače, lažne priče, pa evo upravo sada, ova priča je ta, nije Palma juče to radio što je radio. Nešto što se radi decenijama, ne samo Palma, nego većina njih. Pitanje je zašto se sada vadi? I niko ne postavlja to pitanje zašto je to sada, nego svi sad grakću, da, on je zlikovač, on je ovo, on je ono, pa dobro, ali zašto sada?
Jel gospodin Jurić izjavio u jednom političaru misleći na njega sve par godina onom izveštaju? Tako bilo pa se nije pomenuo. Ne znam, imam one izveštaje čak i premijerke, kad zvali su me pa nisam htjela da idem i tako dalje. Svi to znaju. Znači, ljudi moraju da shvate, ako sam vas dobro razumeo, suština je u tome da se vrši pritisak, na ovaj način se vrši pritisak na Jedinstvenu Srbiju i njihovog koalicionog partnera SPS, da bi došlo do promene Ustava, ili tako? Da. Da bi se mnoge druge, mnogo gadnije stvari u stvari provukle. Jesam vas dobro razumeo? Potpuno, zato se to radi, ali vidite na ono osnovno pitanje, zašto se ne pobune. Niko ne može da garantuje da će sutra nekome pući fin, bilo da je to muž, bilo da je to otac ćerke ili bilo čega. Ja opet kažem, mogu da rade šta hoće, ali ne mogu da rade dokle hoće. I ima u svemu tome kraja. Narodu će kažem, nešto će se desiti, možda još groznije od ovih afera koje se iznose, moguće, ali ne može ovo do ove kada traje, vidite, oni su sve bahatiji, sve drskiji, čaša se puni, a vrlo brzo će se preliti, pa i slepac vidi da nam se vojska izdala, slepac, mi smo okupirani. Jedan okupator zauzeo ministarstvo odbrane, ceo sprat, niko ni od domaći ne može ni da priviri na taj sprat. Ima li veće sramote za jednu državu? Ima li veće sramote da jedna ulična banda sa ulice uđe u skupštinu i kaže mi smo poslanici i odlučuju o sudbini 6 miliona ljudi? To svako vidi. Rasprodaja, priprema odvajanja, ne samo Kosova da će se konačno staviti potpis, molim se, Kosovo će Srbiju da prizna za državu. Ima li većeg poniženja? Vojvodina se evo odvaja, jer je bila ona Antifa, protesti iskoristili su napad na jednog novinara. Pa čekajte, ja mogu da napadnem nekog novinara i zbog međusobnog dugovanja. Shvatate, ko zna zbog čega ga je napao? Ajde vidimo. Ma ja kao i Borka Stefanovića kad ste mu razbili glavu. Ali, možda je nekom obećao, nije ispunio. Sve ste joj pravo, ali gospodin Nikola, odlično ste primili. Evo, baš smo radili emisiju o tom nacističkom protestu što je bio na ovome sadu. Vi imate, da. Znači, sve spomenike žrtvama, one čuvene racije. Oni su došli, šutirali su one sveće, bačen je venac, apsolutno niko jednog, reč jednu nije rekao zašto se to uradili. Ja ne vidim da se neko osim Danga infokanala pobunio protiv tog vandalskog čina. O čemu mi pričamo? A priča se o tome da iza njih stojite, ne znam, onaj Gruhonjić, teovite, oni, znači, važno je da se prave nekakve afere, važno je da se pravi i da se izmišljaju koje kakve priče jako bitne, koje ćemo da prenosimo na Facebooku, ne znam, na Instagramu, gde već, na Twitteru, ali niko neće konkretno uradi ništa. Znači, ko je izašao od Novosrđana, ko je izašao od potomaka tih žrtava te racije da kaže, alo bre čoveče, to ne može tako, ko je podneo krivičnu prijavu zbog takvog ponašanja? Nego se priča o tome, oni su pocepali zastavu, ma nije pocepao je plakat. Ja kažem, to što je pisalo na plakatu je sasvim korektno, Vojvodina je deo Srbije, ali niko se nije protiv tog anticivilizacijskog čina koji su oni uradili probunio. A zašto bi se onda bunio ako nemaš poštovanje prema svojim precima, prema mrtvima, prema žrtvama, prema tome što se 10 puta smanjuje broj žrtava te racije i priča su 1300, jako je 12.000 ljudi pobijeno samo u tih 12.763. Tako je. Proceni grofa, ne mogu trenutno da izgovorim njegovo ime. Izgovori su preko 10.000. Bajki Žilinski, Novi Sad ima njegovu ulicu. On je molio u parlamentu vojsko da zaustavi zločine u Vojvodini, jer iz vojnih izvora on raspolaže sa brojem od 12.763 žrtve do tog momenta. Gospodin Veljević ima imena, evo, ja im, on mi je dao kad smo radili tu emisiju, znači sa imenom i prezimenom, datum obrođenja tih ljudi.
a 300 hiljada. Niko se ne buni, niko se ne buni što je oskrnavljen, to je pošto god pričali da li je taj čovjek nacista ovo ono, mislim, u svakom slučaju taj čin je vandalski, anticivilizacijski, ako hoćete, anacionalan ili antinacionalan. Kako mi očekujete onda će neko da se pobuni, on će kaže, ma da, nema veze što si raštirila ćerko malo noge, dobila si dobar posao. Čemu mi onda pričamo? Pa mi smo, nacija nam je reprogramirana, jednostavno mi više časti nemamo, ponašamo se kao da smo, ne znam, ono, kao da smo posljednje gnjide. To je sistem kuvane žabe. Nas su, evo, unazad 20 godina kuvali kao žabu, da su nastavili u hladnu vodu, mi bi skočili, kako se voda zagrejava, mi mirujemo. Ali da se vratimo na Vojvodinu. Svaki ispad separatista je u dosluhu sa režimom i sa dozvolom režima, jer je Vojvodina prodata, samo se čeka dolazak kupca. To utuvite u glavu ako tako moram da kažem. Niko se nije bunio, to je i predsjednik Matice Srpske akademije Kedomir Popov govorio prvi, iznio, u Hrvatskoj enciklopediji ucrtane su granice NDH, sve do Zemuna. Niti jedan državni organ nije protestovao zbog toga. Niti jedan jedini političar ili javna ličnost, osim mene što lajem da izvinete i ukazujem na to. Znači, sve se radi, zato se eksploatišu šume sa Fruške gore, prodata je i Fruška gora, što ne bi sve izvukli. Šume se seku nemilice. Nemačka pokušava da nam uvali nuklearni otpad u podzemne tunele, hangare koje je vojska još 70. i 80. godina izgradila u podzemlju Fruške gore. I samo promjenom namene Fruška gora nije više nacionalni park, nego evropska deponija nuklearnog otpada. Neka se okupator, onaj koji će kupat zapravo Vojvodine, neka on trlja glavu šta će sa njim. Ajmo da naplatimo od Nemačke uvoz radioaktivnog otpada. Kako bi inače separatisti javno vršili krivična dela da niko u ovoj zemlji ne pozove na odgovornost te separatiste, poznate po imenu i prezimu. Zar onaj debeli Krmak nije bio stalo u parlamentu, a nikad nije bio na izborima. Što mi pričamo, ljudi. I onda se čudite što taj polusvet, nekoliko stotina tih separatista, nacista, ne fašisti, to su nacisti. Po zadatku su dobili zadatak, pravite to, to i to. Dajte, osvestite se, razlikujte stvari na javnoj sceni. I onda ćete znati i uzrok i posljedicu. Uzrok je jedan, a posljedica imate mali milion u svakoj oblasti života i rada. Ali kažem, neće moći dovek. Ja ne znam šta će se desiti. Kada bih mogao ja da isceniram taj događaj, zbog čega će narod da izađe na ulicu, pa kamo život da položim, ne bi ni trenutka ohlevao. Ali ovo se zaista mora prekinuti. Okupacija se mora prekinuti. Okupator se mora isterati napad. A sve to možemo ako bi vojska i policija vršila ustavne dužnosti. Ja ništa ne tražim osim da vrše ustavne dužnosti. To je propisano već u Ustavu. Jer ovaj položio zakletvu držeći ruku na Ustavu i Miroslavljevu evanđelju da bi mu dao veći značaj. A on gazi po njemu. On se izruguje celom narodu. Pa teže mi je to poniženje nego ne znam šta. Ali neće do ovek. Ali zato imamo stalno te neke izmišljene afere, zato imamo stalno te besmislene priče o tome. Treba stanje prašine u oči, to se namjerno radi. Ovo što se radi sa Pavlom je odličan primjer, znači samo neka ljudi pogledaju, dovedu ga emisiju, znaju da će onda se izbruka, to uopšte nije problem. Pošalju ga tamo gdje će da ga izbrukaju, gdje će on dodatno da se ukopava. Vode ga kao da se brani, da iznosi neke činjenice, nikomu ne kaže čoveče daj ne lupetaj bre, ne snalazi se s padežima, nisi elokventan, sedi bre, bavi se ovim svojim sportom i to ti je što ti je deli one 2000 i ne, oni ga puste i onda ga ovi mangupi na raznim televizijama tu razvlače, brukaju ga još i više i ta priča se širi.
briga mene za gospodina Palmu, objektivno. I briga sve nas, postojaće Srbija i bez Palme. Ali da li će Srbija postojati kada se urade sve te ustavne promene? Da li će postojati kada se sve to što oni planiraju baš tako preko Palme da uvedu ovde? Dok se mi smejemo i zabavljamo sa time da li je, ne znam, Palma, da li zna da kaže bunga, čunga i tako dalje. To su nebitne stvari. Znam, ali kad znamo da se to namjerno radi iz ovog razloga, onda ipak možemo na stvari gledati trezvenije. Kao sada što se baca prašina u oči javnosti, da bi se Ustav promenio i da bi se, što kaže ono, srpskom narodu i Srbiji glogov kolac zakucao. Tako. Poslije toga Srbija neće postojati, narod će se raseliti, pomreti. Znam, gledam kuda sve to vodi. Znam cijenu koju ćemo platiti zbog toga. Hvatam se za glavu, nemoćan se. Ne znam više u koga bi mogao da se uzdam i da se nadam da ćemo uspjeti sprečiti sve to što nam se sprema. Zaista ne znam. Ja od 2011. godine iznosim naš predlog, ja nisam sam, naš predlog kako se ova agonija može završiti. Poslao sam taj predlog svim političkim strankama, svim takozvanim patriotskim organizacijama, celokupnoj javnosti. Od 2011. godine ja taj predlog javno iznosim 49 puta ispred institucije sistema. Skupštine, predsjedništva Republike Srbije, generalštaba vlade, radio televizije Srbije i nikoga nije osporio. Ja žudim da mi neko ospori taj naš predlog. Nisu se izjasnili, niko, tišina, ja sam potpuno medijski blokiran. I da nije vas i portala poput vas na internetu, niko ne bi čuo taj moj zahtev, taj vapaj da vojska i policija moraju da izvrše svoje ustavne dužnosti, da uhapse predsjednika Srbije, vladu i generalštaba zbog izdaje naroda i države. Time bi se stvorile mogućnosti da se u Skupštini obrazuje vlada nacionalnog spasa koju ne bi birala ulica i ono na ulični način kao svi gledali onog prevaranta. Ubicu koji je ubio jednog mladića i 6 godina leže u zatvoru, sad je izabran za vožda, opet da bi nas ponizili, nego onaj ko predlaže i ima moralni autoritet da predloži najčasnije ljude i samo izglasavanjem 7 tačaka dnevnog reda na prinudnoj sednici Narodne skupštine, Srbija se zauvek oslobodila. Okupator se za 24 sata proterao, ambasadori zemalja koje su priznale monstrum državu Kosovo po presedanu za 6 sati bi bili u stočnom vagonu proterani i konačno bi se Srbija okrenula sebi i svoje budućnosti. Svi ugovori međunarodni, međudržavni privatizacije bi bile poništene. Jer ih je ulična banda sklapala na štetu interesa srpskog naroda. Molim vas, obrazovao bi se pored vlade, naravno sve u vanrednom stanju. Obrazovao bi se i specijalni sud za dela protiv naroda i države, svima bi se oduzeo imunitet koji su u ljudima koji su ga uživali, i s time bi se stvorile pretpostavke za suđenje, za procesuiranje svih onih koji su ojadili ovu zemlju. Ti 7 tačaka su ključni za ovu Srbiju, a to može samo vlada nacionalnog spasa, jer na koju bi se i preneli ovlašćenja Skupštine, zato što Evropa priznaje takvu Skupštinu, znači nema ni kritike za te postupke. Mi bi se izvukli iz ove agonije. Vojska i policija mora da sledi ovaj zahtev naroda. Ovo više nije moj zahtev, naš zahtev, nego naroda Srbije. U protivnom, snosit će posledice kao i ovi izdanici. Biće legitimna meta sutra kada narod izađe na ulicu. Iz ovog ili onog razloga. Ne mogu da predvidim zbog čega. Ali svakako će izaći. Ovo se ne može trpiti do veka.